Ćao, ovdje je Tehnosvet. Danas otvaramo paket. Realno nemam pojma šta je ovdje stiglo. Pogledat ćemo. Svašta sam naručivao, nešto puno svačega nije stizalo. Samo da vidim šta je, ne znam ni ja šta je to. Na moje ime je stiglo. Od Kineza. Da vidim šta sam ja naručivao tamo, šta sam ja kupio. Otvaraj. Otvaraj. Jednom rukom nije baš udobno se otvara. Nešto mekano. Ajde. Izlazi. O, kapa stigla. Ekstra. Sad ću da probam. Ajde. Ekstra kapa. Zime nema, ali ne veze. Stigla je vezana kapa sa bradom. To je jedna zanimljiva stvar. Kupio sam radi razonode. Interesantno mi je bilo, sad ću da vidim kako to izgleda. Ništa carina nisam platio, nisu ništa ni pocepali. Sve u redu, stiglo dosta brzo. Ne vidim da li to koja je veličina. Znači, bacimo to. Kapa koja ima šta? Koja ima bradu. Sve tako, znači ovako izgleda nekako. Znači, imam bradu kad se stave. Ne znam koja je veličina, da li je veliko ili nije. Lep materijal. Baš mi je zanimljivo, sad ću da vidim. Izbacit ću sliku dole. Ajde.